Ne preterujem, Nenade, stvarno nije izašla iz kuće ceo raspust. Tone nam dete u depresiju. Ne znam da li znaš, ali usamljenost je glavni uzrok stresa i svih zdravstvenih problema. A šta, ovi zati će me rešiti večne patnje. A šta je ovo? Kafić? Izlasci? Veća aktivnost na društvenim mrežama? Izvini, molim te. Ma šta radiš to? Pa brišem te. A daj beži. Pa htio sam samo da ti pomogne me. Tebi treba pomoć. Jo, evo ga kišni čovek. Možda oda ako ga ignorišem. Ćao. Nisam ja te sreća. Ćeš da popiješ nešto? Ček. Mogu da poveđam? I konobar i vidovnjak. E, super. Pazi, ovako. Kapućino, malo pene, više šećera. Limonada bez šećera. Dobro, bio sam blizu. Hoće li ovaj da me ostavi na miru? Nismo stigli da se upoznamo prošli put. Kako beše, ti si... Ana. Ja sam... Znam, ti si Đole. A sad idi po moju limunadu i ne vraćaj se više. Šta se priča? Pa, priča se da si napustio ekonomski fakultet i u želji da oživiš dane slave. Zaposlio si se u kafiću blizu svoje srednje škole, ali vidim da nećeš daleko da doguraš, pošto gazda očigledno nema love ni za najpotrebnije. Kako ti to sve znaš? Pa, za razliku od tvoje klijentele, ja imam i oči i mozak. Ti misliš na aparat za kafu što nam ne radi, to je samo trenutno, znaš. Ovo nije sad... Ja sam zvao majstora da dođe, a on... Davi, ma. Limunada bez šećera. E, konačno ode. Pa ne kaže se za džabe. Bolje sam nego u lošem društvu. Samo da me više niko ne smara. Liz, pričuje mi stvari, moram do WC-a. Pa što sam ja? Garderoberka? Hej, ćao. Čitam knjigu. Zar nije dovoljno jasno da ne želim da pričam ni sa kim? Pa, teo sam da te zamolim za jednu veliku uslugu. Sreten. Dežurni školski kreten. Provodi dane u jurenju tipova za klađenje i jurenju Tine. Jel bismo mogli da zamenimo mesta ti, a? Nema šanse. Dobro. E, a jel bi mogu da se pridružim ja tu tebi i ti? Smetalo bi mi. Koja si ti, e? On ne kapira da mu činim uslugu. Jer možda mu i prođe kombinaciju u kladionici. Ali sa Tinom neće. Ona na njemu vidi samo jedno. Nedostatak novca. Koliko još moram da budem ovde da bi se računalo da sam obavila zadatak? Ovo će biti zanimljivo. Tina, za tebe produženi. Hvala, Đole. Znači, ono, išla mi se u WC još u salonu. Ona manikirka samo priča i priča. Morala sam nekako da pobegnem od nje. A ti samo ćutiš i ćutiš. Manikirku, ranije sam išla u centru, sedjem u Novom Beogradu. I skroz su drugačije boje. Pa naravno da najiritantnija osoba iz odeljenja dolazi ovde. Praznoglava barbika glavom i grudima. Kristina Đokić. Tina. Poznata po dobro filtriranim slikama i lošem izboru muškaraca. Kaže mi, nisu važne pare, važno je da prati moj stil. A čekaj, pa što laže da je išla kod manikirke? A po rubovima zanoktica se vidi da je sama mazala nokte. Sve prazno, nema ništa što mi se svidalo. Ništa. Čoveče, ali sam se smorila. Što to radiš? Vodim dnevnik. Ne kapiram. E, sad bih joj objasnila konceptualizam, ali me nešto mrzi. Uroš Simić. Lokalno sportsko božanstvo. Klanjaju mu se više nego Đoković i Bogdanoviću zajedno. Čak ima i ženski fan klub najglupljeg mogućeg naziva. Urkinje. Moj. Si dobro? Ja, dobro. Sede. E, pa ništa.
Na poslednjoj utakmici je imao triple-double. 24 poena, 15 skokova i 10 asistencija. Inače, ja se ne ložim na te sportiste, ali dečko je stvarno prelep. Pritom, ako on uđe u neki dobar klub... Pa naravno da praznoglava Barbika sanja da smuva sportistu. Kakav kliše. Pa samo ti priče, ja kao da ne postojim. Šta ima kod tebe? Šok, postojim. Ma evo ništa, sve po starama, znaš ti mene. Da, inače, danas sam sanjala... Od početka prve godine obratila mi se tačno dva puta i to da pita za Milenijin posao. O ne, neće valjda opet. A ovaj, Mili, tvoja mama, još radi one promocije sa poznatima? Da. To je tako super. Ideš nekad s njom? Ne. Stvarno, ono, moja mama da radi sa celebritima, ja bi ono svaki dan išla s njom na posao. Ne mogu da verujem da ću ovo da uradim. Znaš, Mili uskoro pravi neki event, pa možda bismo mogli da idemo zajedno. Stvarno, to bi bilo tako ekstra. A gde se to održava? Ko dolazi? Šta ćeš da obučeš? Zašto ja? Halo, Tebra, kad ti kažem, krenulo me. A pogledaj ovo, svaka mi tekma došla. A nema, to ti je život, razumeš? Juče dobijem keca iz Nemačkog, a danas mi dođe kec na Dortmund Monaco. E, brate, da te pitam nešto. Znaš ko je ova devojka sa Tino? Ma neki bolid brez njenog odeljenja. Što? Onako, pitam samo. Dolaziš večeras? Gde? Pa na žurku. Svi će biti tamo. Nađemo se ispred u 11. Mogla bi da odradim i tu kaznu dok ne nađem način da se oslobodim Milenine ucene. Jedva čekam. E, moram da palim. Idem do butika da pokupim Sofiji cipele. Posle moram da odem po hranu za njenog psa, pa se nalazimo kod frizera da joj pomognem da snimi story kako se priprema za žurku. Palim, ljubim te. To nije prijateljstvo, nego ropstvo. E, ljudi, da vas podsjetim da glasate za bend koji hoćete da svira u lokalu. Ostavit ću vam ovde. Ma važi je. Možda mogu da ubacim malo društveno korisnog rada u ovo mučenje. Ma, čao, čao, pusti čao. Te, čao, čao. Vidimo se. Sretene, pusti me tih priča, da li si ti normalan čovječ? U kibre, šta ti je? Znači, kako mi je krenulo? Ja Tino večeras osvajam, to je 100%. Ne, bravo, maturi, skeca u kec, nisam ni sumnjao u tebe. Vidi ga, Dilton Doyle, a? Jesi Hodore? E, Hodor ti mama, čoravi, znaš. Gde si, Lazare? E. Jel važi ono sutra za fiziku? Koliko lekcije si propustio? A, četiri. A imao sam utakmicu, čoveče. Dobro, ajde, snaga nek caruje, um može da odmori, jel tako? A, tako. E, čoravi, ja ne smaraj, pičko. Ajde, vidimo se. Vidimo se, Lazare, e. Ajde, imamo. Pa, slušaj, kad sam išao tamo dole, i on meni kaže... Vreme je za diverziju. Eno ga, Aca Lukas! Šta? Gde? Aco, može selfie! Alo, bre, glupaču, to je samo neki lik sa masnom kosom. Onaj koji vara uvijek će pronaći onaj koji je lako zavarati. Šta? Machiavelli. Mislim da ćeš se složiti sa mnom da ovi ljudi vape za infuzijom dobrog ukusa. Stvarno? A na osnovu čega to zaključuješ? Pa, između ostalog, nisi ni pogledao prema prozoru. Tačno. I tačno, ja sam Lazar. Lazar Soldatović. Profesori tvrde da je novi Tesla. Uspeh u prirodnim naukama i ukazuje na to. A i uspeh kod devojaka. A kako ja da znam da ti imaš dobar ukus? Ja da nemam dobar ukus. Ili zora opet sviće, pa se sunca vidi. E, stvarno, pa kako je više nedostati da me prati? Nije loše, nije loše. Ej, ti se razumeš u tehniku i slično. Hoćeš molim te mi pomogneš da namestim lokaciju sama? Da vidim. Hvala ti, Milenija. Mračna komora mi je postala jedina svjetla tačka u životu. Izlazim sa Kristinom Đokić. Nadrealno. Uvek sam se pitala kako bi izgledalo dete Kylie Jenner i Voldemora. A onda sam upoznala Sofiju Stanković.
pa Sofija je poznata po poznavanju poznatih ličnosti i ličnom marketingu. Kao što znate, ja sam pozvana na svako važnije gradsko dešavanje, pa tako i na ovo otvaranje. Promoteri kažu da bez mene nema top žurke, a večera sam povela i svoju najbolju ekipu. Tina, sviš se koji jeftini novogodišnji ukrasi. Sad zbog tebe moram sve iz početka. Ajde, zađi iz kadra. Ej, Ana, stigla si. Ajde, upadamo. E, čekaj, prvo selfie za Insta. Tina, dolaziš ili šta? Ajde, slikat ćemo se unutra. Devojke, znate Anu? Anu iz trojke. Ne, Anu iz mog odeljenja. Ko se još danas zove Ana? Pa, ja sam jedinstvena. Da, da, baš. Devojke, ajde. Ajde, idemo. Ne, ne, ja moram da obavim neki poziv pa ću da dođem posle. Dobro, bit ćemo u VIP separe. Samo vi budite dovoljno daleko. Ono kad se osjećaš zrelije od majke. A sad malo mira i tišine. Ojčice, vidiš ti nas za tebe? Stvarno. Ajde bre, pa nije vam ovo jedina klupa u parku. Ma daj, ne mogu na miru da čitam knjigu ni u parku. Anče, stigla si. Ajde. Kad je bal,